Mikan šest nog mene dora iz Afrike. Ja mali ne nije po ja treni išao u tih. Dje. Trem. Da mora. Afrika, Afrika. Ne treba da to nije trem je dje da ide trem. Da trem nije dje. Da vidim ja to na mapu. Je li vi to par dele gitu? Kad vi vidite, vi da radi pare gitu, vi ja tu. Вот машина, мы не знаем, не знаем.